Ja sam je pitao, a? A ona je rekla, ja ne volim muziku. Ja sam je pitao, a? A ona je rekla, ja uopšte ne razumem muziku, ali rap, recitovanje uz ritam sekciju sa zvucima iza, nekim tročlanim horom i nešto malo neki gitara ili neki elektronskog zvuka, ali ovaj, to kaže, nemoj da si tako značu, te tvrde, sta su na tvrdinu, zes, tiže te, alago, nemoj da si tako značu, te tvrde, sta su na tvrdinu, zes, tiže te, alago, nije te, alago,